veoma smo zadovoljni, osma konferencija, eto, kad smo počinjali nismo znali da tako vreme brzo leti, ali eto, prošlo je. Ne samo što je veliki broj radova stigao, nego su stigli sa različitih fakulteta iz različitih zemalja. Ove godine veoma interesantni radovi sa veoma interesantnim temama i s onim što je u stvari naše najviše interesuje, pojačani regionalni razvoj, bolja prekogranična saradnja i sve ono što je u stvari na neki način misija ove konferencije. Eto, nadam se da će, čim objavimo zbornik na sajtu, da mnogi nađu i praktično primene neke od ideja koje je inovativni, kako je rekla profesorka, a u svakom slučaju i naučni.